Slušajte Beogradsku razglednicu, B15 minuta do 9 sati, sa nama su iz opštine Surčin Tamara Rodić, direktorka predškolske ustanove Surčin, i Zorica Mitrović, direktorka osnovne škole Vožd Karađorđe iz Jakova. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro. Dakle, pretpostavljate koje su teme ovog prepodneva, da saznamo kako funkcioniše predškolski školski sistem u kontekstu koronavirusa. Da krenemo najpre od vas, Tamara, iako ste vi u ovom trenutku malo dalje od koleginice Zorice, no nema veze, naši slušalci to ne vide, iako su svojevremeno mogli da bace pogled na naš TV ekran i da uoče šta se dešava i na radiju. Dakle, kako je organizovan trenutno rad u vrtićima i u boravku? Bile su brojni zahtevi i obaveze i za roditelje i za decu, za celo osoblje, kako da se ponašaju u ovom trenutnoj, u ovoj trenutnoj situaciji. Dobro jutro još jednom svima. Pa evo, gotovo posle dva meseca vrtići ponovo rade, tačnije od 11. maja smo otvoreni. Što se tiče naše ustanove, rad je organizovan u svih pet objekata koji se nalaze u našem sastavu, naravno uz smanjen broj dece. Svi zaposleni su takođe vraćeni na svoja radna mesta uz poštovanje svih mera i instrukcija propisanih od Vlade Republike Srbije, Ministarstva prosvete i Ministarstva zdravlja što se tiče hroničnih bolesnika i starijih od 60 godina. Pre samog povratka u kolektiv, svi zaposleni su bili dužni da odrade sanitarne preglede da su zdravi za kolektiv, tako da počeli smo sa radom. I ono što moram da napomenem, da je na prijemu u svim objektima našim sestre na preventivi i poštujući sve mere, to sve funkcioniše na najbolji mogući način. Zorice, da se osvrnemo i na vas, kako je prošla nastava, znamo svi na koji način se odvijala, ono što nam dolazi je upis prvaka i mala matura takozvana. Dobro jutro još jednom svim slušalcima. Online nastava je krenula 18. marta, u roku od dva dana nastavnici su se veoma lepo snašli i organizovali. Organizovali smo se preko Google učionice, koristimo dostupne online alate za izvođenje nastave. Roditelji su pokazali veliku spremnost, odgovornost, u kontinuitetu zajedno sa nama rade sa decom. Ono što nam nedostaje, to je ta interakcija između nastavnika i učenika, naročito ovih na mlađem uzrastu, ali tu smo svi, prilagodili smo se i naravno rezultati su za sada zadovoljavajući. Što se tiče Tamara, što je rekla, polaska dece u vrtić i nama su se deca vratila u boravak, imali smo mogućnost da se izjasne oba roditelja koja počinju da rade, prihvatili smo decu, organizovali smo sve, preduzeli sve neophodne mere. Što se tiče upisa učenika u prvi razred, teče bez problema. Roditelji koriste mogućnost prijave preko e-upisa, takođe koriste mogućnost da se direktno i putem maila jave školi. Za sada imamo izjašnjeno dovoljno roditelja, ali svako ko želi, dobrodošao je u osnovnu školu Vožd Karađorđe u Jakovu. Planiramo u drugoj polovini juna, ako nam to uslovi dozvole i ako budemo svi veoma odgovorni, da organizujemo i testiranje, tako da nema nikakvih nedoumica šta će biti sa budućim prvacima. Što se tiče učenika osmog razreda, pripreme za probni završni ispit teku bez problema. Oni preko svojih predmetnih nastavnika putem online učionice dobijaju dodatne zadatke. Pripremna nastava se realizuje za sada online. Od 1. juna krećemo sa dolaskom učenika u školu. Oni 1. juna dobijaju test, probni test za završni ispit iz matematike, iz srpskog jezika, izvinite, i kombinovani, i dolaze sa svojim đačkim knjižicama i slikama koje mi moramo da overimo i da zalepimo, jer za pravi završni ispit im je neophodna đačka knjižica kao dokument. Te testove nose kući i rade ih kod kuće. 2. juna takođe dolaze u školu i mi se već sada polako organizujemo da ih rasporedimo u učionice, 7 do 8 učenika u jednoj učionici uz dežurne nastavnike, i tog 2. juna radit će u školi probni završni ispit, test iz matematike. Nama će to mnogo značiti da vidimo koje su to još praznine u njihovom znanju, na čemu još treba da poradimo. U narednih 10 dana radit ćemo sa učenicima organizovano u školi
pripremnu nastavu za završni ispit, tako da će oni imati podjednako iste šanse da pravi završni ispit urade veoma kvalitetno i upišu željene škole, što im ja od srca želim. Naravno, pitanje sad za obe, ovo je jedinstvena situacija, pre svega za vas, dečica iz vrtića tek funkcionišu u tim nekim vanrednim okolnostima u vrtiću, do sada su bili u vanrednim okolnostima u sopstvenim domovima. Kakva su vaše iskustva, kakve su reakcije i đaka i roditelja kroz ovu online nastavu? U početku je bilo mnogo euforije i svi smo to jako lepo prihvatili. Bilo je malo lutanja, ali smo se snašli. Mnogo su nam pomogli roditelji, nastavnici su za ovo edukovani. Kao što su mene, moji učitelji učili da u narednih 40 godina budem odgovoran član ovoga društva, tako su se i nastavnici na vreme edukovali da mogu da prenesu to znanje svojim učenicima i da možemo da ispratimo kompletno digitalnu tehnologiju. Nastavnici su već koristili digitalne udžbenike i digitalne sadržaje kao i učenici, samo smo to sad prebacili na neku drugu platformu. Nastavnici su snimali nastavni sadržaj, slali učenicima, roditelji kod kuće to gledali, naravno uz praćenje nastave na RTS-u. Dovoljno elemenata su nastavnici imali da isprate kompletan rad učenika i da naprave to sumativno ocenjivanje. Polako sada to sumativno ocenjivanje prevodimo u formativno. Ministarstvo prosvete je promenilo pravilnik o ocenjivanju, sada je dovoljno da učenik ima i jednu brojčanu ocenu, tako da ćemo izvesti zaključne ocene bez problema i završiti ovu školsku godinu sa uspehom. Tamara, kakva su vaše iskustva u komunikaciji sa roditeljima i evo sada šta kažu vaše kolege, kako se snalaze mališani? Pa za razliku od odraslih, mališani su onako kao sunđer, oni dosta dobro to se podnose i upijaju bolje nego stariji, tako da nekih problema većih nema, a kao što je i koleginica rekla, i mi smo imali tu neku, da kažem, online nastavu koja se odvijala putem i Viber grupa i Facebook stranica, tako da su deca apsolutno bila upoznata sa ovim virusom i način na koji su se prosto oni vratili je sasvim onako zadovoljavajući. Znači, nema nikakvih problema, jedino malo što im je čudno jeste što po vrtićima za sada nema veliki broj dece, ali nadamo se da će i to ubrzo da se vrati u normalu, ali sve ide to svojim tokom s obzirom na okolnosti koje su, eto da kažem, svima nepoznate. Upis je još danas i sutra u vrtiće, koja je poruka? Jeste, upis isto kao i u školama išu putem online e-uprave, trajao je od 30. marta i evo zaključno sa 15. majem, ide preliminarne liste su 8. juna, postoji ide žalbeni rok, tako da je sve i tu prošlo u najboljem mogućem redu, ali to nije nešto ni novo, jer dosta roditelja i pre ovog vanrednog stanja je putem online prijava se prijavljivalo za konkurs. Pričali smo svoj vremeno kada ste bili o rekonstrukciji vrtića u Kosovskoj ili Kosovska 2, kakva je sada trenutno? Pa bez obzira na vanredno stanje koje je bilo, radovi nisu stali, mi očekujemo u toku sledeće nedelje te završne radove, ide proces opremanja i nadamo se u skorije vreme da će vrtić, da će opština Surčin da dobije još jedan vrtić u kome će da budu smešteni i mesto dobiti 250 mališana. Pretpostavljam da li pitanje za obe, da li se i na koji način sprovode i poštuju mere vlade? Apsolutno, sve mere, instrukcije ministarstva zdravlja, ministarstva prosvete se poštuju, samim tim i prosvetna inspekcija nam je bila pre neki dan, sve je u najboljem mogućem redu. Na samom ulasku u sve naše objekte nalazi se sestra na preventivi. Da bi dete i roditelj ušao u objekte, mora da prođe dezobarijeru. Temperatura se meri beskontaktnim toplomerom, dezinfikuju se ruke i kada se taj proces završi, onda dete može da bude u kolektivu. Ono što je isto jako bitno da napomenem, da to su potvrde, da dete koje je naravno odsustvovalo duže od 5 dana,
potvrdu mora da donese, jer biti upravo u kolektiv neće biti primljen, ali to je nešto što prosto mi praktikujemo i u nekim redovnim situacijama. Ono što je novina jeste da roditelji moraju da donesu potvrdu da su radno angažovani, međutim i tu smo vrlo fleksibilni, jer dešava se da roditelj je putem isto online od kuće radio, nije stigao da uzme potvrdu, tako da smo i tu dosta fleksibilni, naravno ni jedno dete neće biti vraćeno iz vrtića. Zorica, vi ćete reći, naravno, samo još jedno potpitanje u okviru toga, pretpostavljam da ove mere vlade u suštini kod vas još nisu mogle ni da zažive, vi još niste imali toliku neku komunikaciju ni sa đacima, možda vi unutar kolektiva ako ste imali neke poslane susrete, ne znam tačno kako to funkcioniše. Imali smo online zbornicu i ostali smo u vezi u prethodna dva meseca. Sve mere koje su sprovedene u vrtiću, sprovedene su i u školi. U vrtiću je to donekle bilo i standardno, za nas je bila novina. Ali, zahvaljujući kriznom štabu opštine Surčin i grada Beograda, dobili smo opremu, dobili smo sredstva. Komunalno preduzeće opštine Surčin je dezinfikovalo kompletno školsko dvorište, dezinfikovalo zgradu sa spoljne strane. Zavod za biocide je dezinfikovao kompletno zgradu, unutrašnji deo zgrade, tako da smo i mi 11. maja svi spremno dočekali naše učenike koji su se vratili u boravak. Moram da kažem da nam deca mnogo ne nedostaju. Baš nam fali taj njihov žagor, ta gužva. Malo ih je u boravku, osjećaju se usamljeno, ali tu smo da im olakšamo da do kraja prođu što bezbolnije. Da iskoristim priliku, evo, iako sam mislio da završimo, ali evo još jedno pitanje. Vi ste, nebitno konkretno da li svakako ste u opštini Surčin, da li živite u samom Surčinu ili van Surčina, kakvi su vaši utisci i koliko su građani kao građani, dakle ovo sve što govorimo je u okviru nekih institucija, poštovali mere, koliko su zadovoljni, koliko su uspeli da sve shvate da je to zaista neophodno? Ono što sam ja primetila, radim u Jakovu, živim u Jakovu, u velikoj meri se poštuju mere. Čak i sada kada su ublažene, ljudi nose masku, nose rukavice, ulaze u autobus na prednja vrata, svi validiraju kartu, sedemo na obeleženo mesto, ja putujem autobusom, koristim javni prevoz, sedemo na obeleženo mesto. I bez obzira što nam nije još uvek negde tamo jasno, ne vidimo protiv čega se borimo, mislim da smo postali svi društveno odgovorni. Pa evo, što se mene tiče, ja ne živim u Surčinu, radim, ali apsolutno mogu da kažem, mi smo svo vreme ovog vanrednog stanja radili i da smo apsolutno se pridržavali svih mera, kada kažem svih mera, to je socijalna distanca od 2 metra i da nekako mislim da je svest kod ljudi jako velika, ali opet kažem, odgovornosti na svima nama. Ako ste odgovorni prema sebi, bit ćete odgovorni prema drugima. Ja lično sam sve mere što je vlada Srbije propisala, poštovala, tako da se nadam da eto, će i svi ostali. Gošće Beogradske razglednice Studija B bile su Tamara Rodić, direktorka predškolske ustanove Surčin, i Zorica Mitrović, direktorka osnovne škole Vožd Karađorđe iz Jakova. Hvala vam.